Hej, devojke, dođite brzo ovamo dok nije došla gospođica Grizelda da vam pokažem nešto. Vidim da imamo dovoljno vremena da odgledamo jednu epizodu. Epizodu čega? Jao, da, to je Kutak uspomena. Moj Hipo i ja ga često gledamo. To je onaj YouTube serijal o sinhronizatorima Srbije. Čak i Šikamaru bio zanimljiv. Hajde, puštaj dok nije došla ta baba. Kome ti baba derište, mama? Smirite se! Hajde, uzmite po puš sa cimetom. I neka epizoda počne. Ćao drugari, moje ime je Jelena Stojiljković-Rajans. Ja sam srpska pozorišna glumica, lutkar i sinhronizator dečijih crtaća. Neki od mojih likova su Bloom, Haku, Tsunade, Timmy Turner, Dora, Nala i još mnogi drugi. Sa zadovoljstvom vas pozivam da gledate Kutak uspomena i tu ćete moći da saznate koliko smo moje kolege i ja uživali radeći crtaće koji su obeležili vaše detinjstvo. Još jednom, pratite Kutak uspomena. Ćao! Dobrodošli u prvi deo 7. epizode serijala Kutak uspomena, gde možete saznati nešto više o našim dragim glasovnim glumcima koji su nam ulepšali detinjstvo. Ova epizoda izlazi na dan kada se rodio jedan veliki čovek. Pre svega žena koja je ceo život posvetila radu sa decom i osobama sa invaliditetom. Pored svega toga ulepšala je detinjstvo velikom broju generacija svojom retko specifičnom bojom glasa. I sinhronizovala je jednu popularnu junakinju za koju verujem da svi znate. Uživajte u prvom delu ove epizode sa našom dragom Jelenom Stojiljković. Jelena Stojiljković, sada i Rajans, je rođena 25. avgusta 1981. godine u Nišu, gde je završila srednju medicinsku školu. U Nišu je počela da pravi i svoje prve glumačke korake, prvo u dečijem pozorištu Plava ptica, a onda i u studentskom pozorištu, odakle je i otišla na akademiju. Diplomirala je u klasi profesora Jovice Pavića 2005. godine. Pred kraj studiranja 2003. godine počinje da radi u dečijem pozorištu Čarapa u Beogradu i postaje stalni član tog pozorišta. Član je i plesne grupe RG Status i grupe Hajde da, gde od 2008. godine radi inkluzivne plesne i pozorišne predstave i radionice sa osobama sa invaliditetom, LGBTQ populacijom, veteranima rata od 1991. do 1995. godine i ostalim marginalizovanim grupama u Srbiji. Takođe je bila stalni saradnik dramskog studija Ogledala, gde je sa grupom talentovanih i kreativnih kolega propratila generacije talentovane dece kroz osnovnu i srednju školu. Neki od njih su sada glumci, neki su budući naučnici, neki se još uvek traže, ali je ona na sve njih podjednako ponosna. 2016. godine se seli za Ameriku, gde i sada živi i radi u pozorištima u Teksasu. Prirodan glas naše drage Jelene mogao bi se opisati kao izuzetno umilan, začinjen radošću, što ga čini veoma prijatnim za slušanje. Varijacije koje može postići promenama su mnogobrojne. Od slatkastih, nestašnih i pričljivih vragolana kao što su Čata i Timmy Turner, preko hrapavih i vojničko nastrojenih boja, kao ona koju koristi kod narednika Keroroa, do staloženih i umirujućih likova poput Noel i Aori Kirisave. Karijeru joj krase i prilično raznonatni junaci poput Juri, junakinje pune žara poput Bloom i Azule, otmeni i kraljevski nastrojeni sa gracioznim prizvukom poput Nale iz Kralja lavova. A te varijacije se protežu sve do hladnih i ozbiljnih likova kao što su Marija, Temari, Tsunade i gospođa Kumoji. Zdravo, ja sam Bloom, vila Zmajeve vatre. Od malena živim u Gardeniji zajedno sa Vanesom i majkom. A onda saznam da sam sa planete Domina, ćerka kralja Oritela i kraljice Marion. Sa Tehnom, Muzom, Leilom, Stelom i Florom uspostavljam mir u Magicsu i svetu magije. Pratite Kutak uspomena i zapratite kanal Magija Wingsa! Ćao, Johne, i vi što sedite sa Johnom. Uživate li u très gourmet pici? To dozgo je escargot, to je tako francuski. Čekaj, zar escargot nisu puževi? Ne možete, mislim, sada da idete.
Ja nemam plačljive priče kao svi vi. Mogla bih da sedim ovde i pričam kako je mama više voljela Zuko nego mene, ali to mi nije važno. Moja sopstvena majka je mislila da sam čudovište. Naravno, bilo je u pravu, ali svejedno bolelo je. Vučem kartu i prizivam sunčanu tačku u odbrambenom stanju. Vi ste na redu, profesore. Ja sam Violeta, specijalni agent CDF-a. Organizovali smo veoma veliku operaciju, tako da će naše snage zauzeti ovaj zamak uskoro. Moramo odmah da izađemo. Bako! Bakice! Da li se sećaš devojčice i psa? Hoćeš li, molim te, da ih pustiš u moju sobu? Molim te, bit ću dobra. Gde je otišla? Ona nestala je. Pokušavaš li to da me nasmeješ? A sada idite odavde. Neću vas 2 puta upozoriti. Bežite! Odbrojavaću do 5. Predlažem da odete pre nego što završim. Zašto si toliko odlučan da postaneš Hokage? Zato što hoćeš da celo selo pogleda u tebe i prepozna velikog ninđu. Vidiš, samo u očima drugih naši mali životi imaju veliku vrednost. Kada nema nikoga da te vidi ili ne žele da te pogledaju, isto je kao što ne postojiš. Onda je došao Zabuza i pogledao me. A njegove oči nisu bile pune ni mržnje, ni straha. Nije me odgurnuo u stranu zato što sam drugačija. Zapravo moje specijalne moći bile su ono što je on hteo. Učinio me potrebnom ponovo. Izdala sam te, Zabuza. Ja sam oružje koje je polomljeno i više nema svrhu. Naruto, ubij me. Jelena u svojoj sinhronizacijskoj karijeri ima pregršt uloga, zbog toga će likovi koje bih izdvojila biti nabrojani u 2 dela. U prvom delu ćemo obraditi njene uloge za vreme Loudworksove ere, tačnije ere njihove sinhronizacije crtača na Ultri i RTS-u, kao i edukativnih crtača na Minimaxu, rađenih od strane Studija Studio. Prva uloga sa kojom je Jelena osvojila gledaoce kraj malih ekrana i koja predstavlja dragulj u kruni njene sinhronizacijske karijere je nadaleko poznata Vila, zmajeve vatre sa velikim srcem, Bloom, u popularnom Winx crtanom serijalu. Svoj glas u pomenutom crtaču također pozajmljuje i pričljivoj Pixie Vili Chati. Njen glas se održao za ove junakinje tokom prve 3 sezone Winxa. Nakon duže pauze, njen glas se mogao čuti i na bioskopskom platnu, u drugom po redu Winx dugometražnom filmu, Čarobna avantura. Kao Bloom i Chata, a pored njih u tom filmu glas pozajmljuje i Stormy. Nedugo zatim pojavila se u Bratz crtanoj seriji i dugometražnim filmovima, kao mnogobrojne različite junakinje. Rado bih spomenula još jedan nostalgičan crtač. U pitanju je Clifford, veliki crveni pas, gde tumači razregadnu Cliffordovu vlasnicu Emily Elizabeth, kao i živahnu pudlicu Cleo. Također je učestvovala u resinhronizaciji originalnog izdanja Kralja dinosaurusa, gde je davala glas Ursuli, jednoj od 3 glavna zlikovca. U Kodli oku u prve 2 sezone podaruje svoj glas Tamiji, Samanti i Juminom mlađem bratu Hirokiju. U jednom od istaknutijih crtača o avanturama gvozdenog dečaka Martija, Eon Kid, glas daje Violeti i Jenny, unuci Orange mame. I sada dolazimo do jednog veoma popularnog anime serijala, ne samo na balkanskim prostorima, već na svetskom nivou. U pitanju je Naruto, franšiza gdje je sa svojim glasom ovekovečila likove kao što su odvažna Haku, zatim Ten verna Rocklijeva prijateljica, snažna Temari iz sela Peska i na posledku publiku ostavlja bez daha svojim jedinstvenom izvedbom Tsunade, čuvene isceliteljke i 5. Hokagija. Potom sinhronizuje šarmantnu Loli u Pop Secret i princezu Alexis u Transformersima Armada. Još jedna nezaobilazna antologija na listi je humoristična Anđela Anaconda, gde Jelena svojim glasom oslikava uobraženo na net Menoir
i dobrodušnu i uvek gladnu Đinu Laš. U popularnom dečijem crtaću Pepa Prase oživljava Suzi Ovcu, Rebeku Zeku, Emili Slonicu, Zoji Zebru, a takođe i Madam Gazelu i Baku Prase. Njih dve oživljava samo prve 2 sezone. Kad smo već kod dečijih crtača, vredi spomenuti i brojne poučne serijale sa Minimaxa u kojima je učestvovala poput Čarobnog školskog autobusa, gde daje glas Vandi i Dorothy Ann, franšizi Zemlja pre vremena, gde oživljava glavnog junaka Malog Futu, kao i edukativnog serijala Sid dete naučnik, gde daje glas Veseloj Gabrieli i raspevanoj nastavnici Suzi. Vredne spomena su i Marta Pas koji govori, gde u 3. i 4. sezoni daje glas Marti, kao i čuvena priča o maloj veštici Bibi Blocksberg, gde daje glas Šibi, Maniji, Malici i mnogim drugim junakinjama. Sada prelazimo na Disneyjeve crtaće koje je sinhronizovala u toku zlatnog doba njihovog puštanja na RTS-u. Neke od najpoznatijih uloga koje bih odatle izdvojila su Dory iz filma U potrazi za Nemom, Hrabra Esmeralda iz Zvonara Bogorodičine crkve, Silvija i Rose iz Čudovišta iz ormara. Mulaninoj majci i provodadžijki iz Mulan franšize, Vidi i Vendi iz Zvončice. Poslednji segment prvog dela naracije predstavlja doba nagle popularnosti anime serijala na Ultri, iz kojih se pojedini izdvajaju za ovaj video. U Bakuganu podaruje svoj glas dobroćudnoj Runo, opreznoj Skyres i zanosnoj Sirenoid Bakuganu sa hipnotišućom pesmom. U najpoznatijem animeu muzičkog žanra već generacijama, Princezama Sirenama, glasom boji slatkastu Juri, hladnokrvnu Mariju, staloženu princezu tamno-plavog bisera Noel, narcisoidnu Lanu, kao i komičnu proročicu Madame Taki, poznato po svojim lažnim predviđanjima koja vidi u kriselnoj kugli. Potom, u Yu-Gi-Oh! 5DS, daje glas Ljubkoj Luni, kao i Misty Redwell. Sledeći musical anime na našoj sceni je Kirari, gde glas pozamljuje strogoj gospođi Kumoi, umirujućoj Aori i ekscentričnoj Erini. U animeju poručnik Žabac koristi narednički nastrojen glas sa dozom blage hrapavosti za Kerora, dok za Kojuki koristi svoj smireniji ton glasa. Na posledku u zaljubljenoj Mimi pozajmljuje glas harizmatičnoj Rui. Toliko od mene što se tiče prvog dela naracije likova, ostanite uz nas kako biste otkrili koje uloge vas čekaju u drugom delu. Draga Jelena, u ime celog tima Kutka, u ime naših vernih gledalaca, koji su sa nestrpljenjem priželjkivali tvoje pojavljivanje, želimo da ti se zahvalimo za ulepšano detinjstvo. Zapravo, to je mala reč naspram onoga što si uradila, ali na ovaj način želimo da ti pokažemo zahvalnost, da shvatiš da tvoj glas koji si koristila na fantastičan način, ta deca su odrastala uz njega. Bila si svima nama uzor kao Bloom, Tsunade, Haku, Đina, Nanette i još mnogobrojne uloge. Tvoja Srbija i dalje te voli i dalje tvoja domovina. Srećan ti rođendan. Želimo ti da postaneš slavna glasovna glumica i da ulepšavaš detinjstva i drugim nacijama. Tvoja verna publika i tim Kutka. Za početak da se zahvalim na izdvojenom vremenu za intervju. I možemo... Hvala tebi, Teodora, što si izdvojila vreme za ovaj intervju sa mnom. Ništa, možemo da počnemo sa pitanjima. Za početak, kako ste došli na ideju da se bavite glumom? To je jako zabavno. Ja sam to je bilo baš dosta godina. Tata me je vodio da gledam predstavu Pipi dugačka čarapa u Niškom lutkarskom pozorištu. I ja sam to tako gledala i uživala u tome i kako se to završilo, kako se predstava završila, tako sam se okrenula prema tati i rekla ja hoću ovako, isto. Nešto je moj tata izgovorio, dobro, ali ti isto tako znaš da nije to baš sve, da nije isto. Ono što mi vidimo i šta se dešava iza scene, ja sam, to će biti tako i nikako drugačije. Te su tako prošle godine i godine, ali sam uvek nekako glumatala. Ja sam bila odeljenski klovan, uvek, od prvog razreda do osnovne škole. Mi smo pravili neke predstave, drugarica moja i ja u osnovnoj školi, predstave za roditelje, predstave za nas, uvek je tako bilo. I ja sam bila taj odeljenski klovan. Ali kasnije, ta neka kasnija osnovna škola od 5. do 8.
bukvalno sam svaki dan insistirala, pošto je moj tata poznavao i poznaje i dalje nekadašnjeg tehničkog direktora Lutkarskog pozorišta u Nišu. Gde sam ja stalno nešto kao ajde zovi ga, da bih ja upoznala neke glumci, da bih ja nešto kao to videla, da li tu ima nekog smisla ili nema, to što ja želim. I onda je napokon moj tata rešio da, ajde pozvaće ga kad sam ja završila osnovnu školu i krenula u srednju. I tad sam ja upoznala fantastičnog niškog glumca Lutkarskog pozorišta Dragana Tričkovića. I onda on mene čuo kako ja recitujem i rekao, dobro, okej, hajde da čućemo se. I kao, okej, prošlo je možda par meseci i on me zvao da snimimo neku reklamu. Jer je tada Niška televizija snimala reklamu protiv narkomanije i cela ta kampanja je bila. Pa je jedan od spotova bio kako generalno to utiče na porodicu. I onda on mene pozvao, kao hoćeš, jel imaš vremena, ali hoćeš da dođeš sa nama, kao da snimimo to, da budeš sestra tog lika koji je ideje koji je umro od droge, ja kao hoću, nema problema. I onda njemu je bilo toliko zanimljivo kako ja reagujem na kameru, kako ja razmišljam šta se dešava. I onda me pozvao da radim predstavu sa njim. I moja prva predstava u životu je bila lutkarska predstava. Ja sam bila 2. godina srednje škole i onda smo tako uradili tu predstavu i to je bilo to što se mene tiče. Ja sam, što Amerikanci kažu hooked, znači to je zaražena virusom glumačkim. I onda sam samo nastavila, onda sam upisala akademiju i nastavila time da se bavim i mislim da nisam sigurna da znam čime bih se u životu drugo bavila. A da li je tada i sinhronizacija bila jedan od vaših snova ili se to prosto skockalo sa ostalim projektima? Ja nikad nisam razmišljala o sinhronizaciji kao tako i kao nešto što je... Uvek mi je bilo zanimljivo da menjam glasove. Uvek mi je bilo zanimljivo da se igram sa sopstvenim glasom, da vidim šta može i kako može. S obzirom da sam radila u lutkarskom pozorištu, to mi nekako, i radila sa lutkama, to mi nekako uvek bilo interesantno da samo glasom oživiš i daš karakter liku koji suštinski nema mimiku, kao što lutka nema. Pa mi je to eto tako bilo zabavno. A nisam razmišljala, moram priznati, o sinhronizaciji kao takvoj do trenutka dok mi kolega nije rekao da kao, eto sad se rade sinhronizacije, kod nas i postoji studij u Beogradu koji to radi. I to je bilo 2005. Ja mislim da je on to meni rekao. Da, ne da mislim, nego znam da mi je to rekao Milan Antonić. Mi je rekao da on već radi u nekom studiju i da je... Iako sam znala, iako sam rasla uz Ninja Kornjače i Nadu Blam i celu tu ekipu, iako sam rasla uz Duška Dugouška i celu tu ekipu koja je sinhronizovala crtače, nikad meni nije palo na pamet da to kao postoji kao opcija. Do trenutka dok mi Milan nije rekao da on radi sinhronizacije i da ja sam bila kao, hoću to i ja da probam, ajde vidim, ne znam da li sam uopšte dobra za to ili ne. I onda je on kao, pa ništa, ajde reći ću. Pošto kad budu bili tražili glumce, nekad me budu pitali, ja ću reći da... I onda su ga, ne znam, nešto posle par meseci pitali da li poznaje nekoga ko bi mogao da radi crtače. On je dao moj broj telefona, mene su pozvali, to je studio Loudworks bio krajem 2005. Oni su me pozvali i ja sam otišla na audiciju i dobila glavnu ulogu. I to je bila Bloom. Bloom je moja prva uloga u crtaču. To je nekako fascinantna činjenica, mislim, verujem da smo svi ovako generacijski tada odrasli i to je bila prva uloga u kojoj sam vas i ja čula i često sam se pitala da li je bilo kao nešto i pre toga. Ne, to je moja prva uloga za koju sam ja došla, uradila audiciju i prošla, pošto tada je Marko Majer radio sve te castinge i čuo me i rekao, aj probaj nju, kao ne znam, aj probaj nju, kao ajde. I onda mi je objašnjavao kao, pošto to jeste stvarno princip da to što mi mislimo da je dovoljno energično i da nije. Sve to pojača još jedno 5 puta, tu tvoju energiju i sve ostalo, pojačaj slobodno.
I ja sam kao možda malo više pojačala u nekom trenutku nego što je bilo potrebno, jer kao energije mi nikad nije falilo u životu. Ti sam ja kao, i onda će to njemu dopalo i rekao, meni ovo zvuči dobro. Hvala. I tako prošla i dobila Bloom prvo. I jako sam se obradovala tome. Jako. Čak sam čula, čini mi se da mi je Marijana spominjala zapravo da su u Loudworksu baš i radili to odobravanje od strane Italije kad su se radile Wings Ville, je li tako? Da, tako je. Oni su to poslali i onda su me Italijani odobrili. Da, i posle ste dobili i Čatu u drugoj sezoni. Jel Čata je došla u drugu? Da. Više se, to bilo toliko, ja se više ne sjećam se detalja, moram priznati, ali je, bar ne iz te prve godine, Čata je krenula od druge sezone i Čatu, i to su me pitali kao, hoćeš da probaš? Ja sam kao, hoću, ajde. Ali mislim da sam u međuvremenu sam radila, zvali su me da uradim dugometražni Monsters Inc. Da, i to su me pozvali da uradim Siliju. Silija je ta sa platenicama. Sa jednim okom i zmijicama u kosi. Da. Pozvali su me, pošto kao to je moj glas, to je tako je mekana i tako je kao može. I onda su me pitali kao, da probaš da uradiš ovu malu Bu. Hoću, naravno da hoću, pošto sam ja stvarno verujem da treba probati u životu. Možda uspem, možda ne uspem, ne znam kako sve to da izgleda. I uglavnom imam to, aj pusti mi da čujem kako zvuči u originalu, pa onda ili probam da izimitiram ili probam da tražim nešto što je vezano za karakter, nešto što je... I onda su mi kao, ajde, uradit ćemo nju bez problema, može, prošla si i nju, uradit ćeš i nju, super. I onda smo došli do Rose, ili ti žene koja je broj 1, koju je u originalu radio muškarac. I onda kao, ne znamo koga ćemo da tražimo, nekoga, ne znamo ko će da... Ne znam, daj da probam. Isto tako bilo, daj da probam, daj pusti mi da čujem pa da probam. Ja sam tako probala i znam da mi snimate samo uključi, pošto je on bio u svojoj režiji, samo je uključio svoj mikrofon i rekao, Sviljković, nisi normalna i ovo je prošlo. Radi širovac. To mi je bilo predivno. Tako da zaključak, uvek treba probati sve. Uvek treba probati, apsolutno, jer ne znaš, kao probaj razne stvari, pa možda uspe, možda ne uspe. Ali isto tako budi spreman da kad kažu ne, onda je ne. Šta sinhronizacija za vas predstavlja? Sinhronizacija je najlepši, nazovimo posao, ajde. Možemo da ga nazovemo posao, zato što kao nešto su me plaćali za to u životu. Ali to je najlepši posao koji sam ja u životu radila. Zato što iz ludila grada, i to kao nešto gužva u prevozu, buke, čega sve ne, uđem u studio, stavim slušalice, slušam crtače, gledam crtače, igram se sa sopstvenim glasom i onda me za to i plate. Pa to je najlepša stvar na svetu. Manje više to što me plate. Par puta sam stvarno bila u fazonu, treba ja da platim za ovo, pošto se suviše zabavljam dok ovo radim. I to je najopuštenija, najlepša i najkreativnija stvar koju sam radila. Sve što sam radila u životu je bilo kreativno, ali ovo je stvarno nekako bilo opuštajuće i hranilo je moju potrebu pošto ja volim da gledam crtače, ja volim da slušam glasove drugačije, ja volim da se igram sa svojim glasom. I zna da bude nekad i naporno, zato što prosto moj glas nije uvek, ne može uvek da bude, u jednom trenutku sam snimala 8 sati dnevno, 7 dana u nedelji i to stvarno nije dobro za glas. I tad mi je glas i propao bio u jednom trenutku, ali sve jedno, nekako je toliko zabavno i toliko uživam u tome. A opet i s druge strane približiti crtače maloj deci koje još uvek ne znaju da čitaju, koje još uvek ne mogu da otprate titl i približiti te likove, približiti u nekim crtačima, približiti poruke koje su važne, koje su neke stvari koje su edukativne. Radila sam najedukativniji crtač u životu koji se zove Sid, dete naučnik. Obožavam to! To je toliko lep, to je moj omiljeni crtač i dalje.
koji sam radila. Jer je toliko je lep, toliko je edukativan, toliko je kreativan i ti glasovi su toliko šašavi da je to bilo fenomenalno raditi. I pesme songove koje smo radili su isto bili fantastični. Iskreno mi je krivo što se to jako kratko na Minimaxu emitovalo. Bilo je neko kraćeg daha i posle vidim da toga više nema u programskoj šemi. Ja znam da sam baš volela. Meni je to bilo predivno da radim. Ja mislim da mi je to jedan od omiljenijih projekata koje sam radila za sve ovo vreme, jer sam ja 12 godina bila u crtačima, do trenutka dok nisam otišla iz Srbije sam ja radila crtače. Čak i sad kad odem povremeno, daj dođi i popuniš neki lik. Tako da, pošto ja to volim da radim, ali stvarno volim da radim to. Da li imate možda neke idole među sinhronizatorima, neke uzore? Da, imam idole, ali to su više, to su sve naši ljudi. To su sve ljudi koji su moje kolege sa kojima ja radim. Slobodno, to je najdivnije moguće vrste. To su sve osobe sa kojima ja radim, to su sve likovi. Ja obožavam Marijanu Aranđelović i njene glasove i njeno igranje. Ana Korać, nekada Simić, isto ima fantastične glasove koje su Marko Marković. Ta količina talenta u tom čoveku je prosto neverovatna, jer uvek sam se nekako pohvalila time da mogu da provalim glasove ljudi koji, posebno ako znam ljude i ako radim sa njima, a sa Markom radim i van studija, nas dvoje smo u pozorištu zajedno igrali i znam u glasove, posle toliko vremena koliko se poznajemo, znam u sve glasove, par puta se desilo da ja nisam uspela da provalim da je to on. Zato što je izvukao neki novi glas za koji verovatno ni on nije znao. Ta količina talenta u tom čoveku je fenomenalna. Milan Antonić i Milan Tubić, obojica isto su toliko talentovani i toliko dobri. I to su sve neki ljudi na koje, dok slušam njihove način na koji izgovaraju rečenice, način na koji dolaze do glasova, tu kao tehnički negde posle određenog broja godina i to kao kreneš da provaljuješ kako je došao do tog glasa, je nešto što i mene uči. Nešto, tako i ja učim šta mogu sve, da li možda mogu i ja to. Slično, tehnički, mislim neće zvučati isto zato što nam boje glasa nisu iste, ali je to tehnički, kako to zvuči? I to je uvek divna stvar, tu su ne samo, tu imate ne sve kolege. Jeca Đorđević, Jelena Đorđević isto ima, njeni glasovi su toliko, ona je mini mouse, o čemu pričam? Ona je mini mouse. U nekom trenutku su me pitali da li mogu, davno je to bilo, nešto je bilo, da li Jelena otišla na odmor, nešto nije bilo u zemlji, a nešto je hitno, morali su hitno da promene jednu reč koja da isprave. Kao, možda uđeš i da snimiš? Ne mogu, toliko visoko ne mogu. Ja mogu visoko da pričam, ali ovo je baš visoko, to je Jeca Đorđević, to je mini. Ne znam da li iko može kao ona. Tako da je to meni uvek bilo, to mi je toliko zabavno da slušam i to mi je toliko lepo da čujem, a opet i da naučim nešto novo. Svaki put naučim nešto novo. To je zaista predivno čuti. Jako volim kad čujem tako da glumci svoje kolege stavljaju među uzore, jer onda se tu vidi prosto i koliko taj posao i povezuje ljude međusobno. Ma da, ja sam upoznala neke divne ljude radeći ovaj posao. Kolege koje nisam znala ranije, kolege koje nisam imala prilike da upoznam pre nego što smo počeli da radimo crtače, a onda smo se upoznali i to je tako, jedna od takvih priča mojih je Jadranku nisam upoznala, Jadranku Pejaković nisam upoznala pre nego pre nego što smo počeli da radimo crtače. I onda smo se tako sretele u nekom trenutku, u nekim trenucima sretele se, ona dolazi na snimanje, ja odlazim ili obrnuto. I tako smo krenuli da ćaskamo nas dve i toliko se zbližile i toliko se združile i toliko a opet
smo radile par projekata zajedno, pa su nam se i glasovi podudarali. To je prijatelj koji mi nedostaje, jako. To je prijatelj koji mi jako nedostaje. To je prijatelj koji je, i to je glas koji meni toliko nedostaje. I to je i sinhronizacija, i novinarstvo, i scena je izgubila mnogo. To smo baš i mi kao sinhroljupci, kao stranici smo pisali o tome i zato je baš i Nebojša rekao da ona zaslužuje definitivno svoju specijalnu epizodu. Zaslužuje prosto da se priča o tome, o njenim ulogama. Ako već, nažalost, nije ovde sa nama, onda da se priča o tome prosto. Da, ona zaslužuje. Ona stvarno zaslužuje i kao sinhronizator crtaća, a zaslužuje i kao osoba. Ona zaslužuje mnogo toga. Zato što je stvarno, ona je jedna isto od kolege od koje sam ja učila. Način na koji ona izgovara rečenice, boje glasa koja koristi, toliko toga može da se nauči. Sada dok je slušam, kad gledam neke crtače koje je ona radila, predivno. Vrhunski jednom reći. Neko ko je negovao srpski jezik. A i čuje se to u dikciji sinhronizatora da se neguje srpski jezik. Pa da, učimo celog života. Svi dolazimo iz raznih krajeva Srbije i prosto su nam, ja sam Nišlika. Ja sam do svoje 19. godine živela u Nišu, preselila se za Beograd i ostala u Beogradu. Srećom te sam sluhista. Zato sam kao mogli da promenim. Ali meni dan danas istrači Niški lepo. Ali zato su to ljudi koji to slušaju i isprave me. Ili ja čujem na kraju krajeva. Više ne moraš ni da vidi. Ja čujem kad je greška, to je to posle određenog broja godina. Čujem i kažem, vrati, nije ovo bilo ispravno. Nije ovo bilo dobro. Ali mislim da je baš i lepa stvar kada se, na primjer, u jednoj sinhronizaciji čuje više različitih dijalekata. Volela sam kad smo to radili. Bilo je sinhronizacija gde je bilo tako i onda mi je to nekako bilo baš fora zato što možda nekad i dosadi da se sluša jedan isti dijalekat i onda sam volela kada za nekog lika uzmu da radi neki drugi. To ja mislim da blago jezika i bilo kog jesu i dijalekti. Bogatstvo jezika jesu i dijalekti, koji možda nisu, ne možda, nego nisu književni i nisu možda pravilni po tim svim nekim pravilima, konkretno pravopisnih ili kako god, ali su blago, ali je nešto što obogaćuje jezik i živi su i postoje. Te samim tim mislim da ja bih voljela da čujemo više dijalekata nego što ih čujemo sada. Slažem se. I da ih radimo više nego što ih radimo sada. To bi meni bilo zabavno da slušam, moram priznati. Upravo je sledeće pitanje, da li vam se nekada tokom snimanja sinhronizacije desila neka anegdota? Ukoliko želite, možete konkretno navesti primjer. Toliko toga se izdešavalo. Dok smo snimali Bakugane, to mi je, evo, sad ću to da ispričam, pošto mi je to mi je nekako uvek bilo zabavno, kako mozak radi i kako mozak reaguje na tonove, na sliku, na sve živo. Par puta se desilo da sam ili radila odjavnu špicu ili kao to, šta se desilo u prethodnoj epizodi, šta će se desiti u ovoj. Sad to moj lik izgovara i izgovara jako brzo, a to je neka gomila teksta, neka gomila reči koja je tu, koju kao, ok, ajmo sad, bukvalno imaš osjećaj kao da trčiš maraton rečima, ajmo. Odnosno nije ni maraton, nego je šprint na 100 metara. Krećem da govorim, moj mozak, ja prepoznajem slova kao nešto što pravi reči, izgovaram te reči i pratim ton šta se dešava na engleskom, pratim ton engleske verzije i onda menjam samim tim i svoju intonaciju i menjam, pojma nemam pritom šta govorim. Apsolutno ne znam šta sam izgovorila. Ne prepoznajem ni jednu reč kao nešto što će mi dati smisao. Ništa. I onda samo u nekom trenutku kad se sve to završi, ja pitam snimatelja, jel ovo ima smisla što sam izgovorila sada? I on kao, molim, ili ima smisla ovo što sam sad izgovorila? Ima. Dobro je, jer ja ne znam šta sam izgovorila. I to mi se nekoliko puta desilo kad je gomila nekog teksta, kad kao nešto brzo mora da se izgovori. A isto tako se dešavalo da tu gomilu teksta nečega što raznih nekih tehničkih termina i ovakvih i onakvih izgovorim bez problema. Ali zato postoji dan kad dobar dan, kako ste? Ne mogu da izgovorim nikako. Ali nikako. I ja to zovem glupi dan. Danas mi je glupi dan
i ja ne mogu da izgovorim ništa i onda ćemo morati da snimimo jedno 10 puta istu rečenicu, šta ću, a onda imam i pametni dan, kad je kao bez problema, sve to ide teče. Ali ja volim i jedan i drugi dan su mi zabavni. I ja sam od onih koje, mislim, srećem to kao, ja izgovaram glupe neke stvari na svoj račun, samo to kad me neće, onda ubacim i neku psovku na sopstveni račun. I onda su mi, par puta su mi zabranili da izgovaram takve stvari. Danas ti je zabranjeno. Dobro, ako moram. Ima, mislim, toliko divnih stvari, divnih nekih grešaka koje naravno nikad nisu ušle u snimanje, ali par snimatelja su to sačuvali kao naše blupere koje su nam kasnije puštali i postoji ceo fajl sa našim bluperima koje ne možda izgovorim. Puca nam glas, počinjemo da se smejemo u sred rečenice i tako. Svašta nešto se dešavalo. I to bi bilo sve za ovaj prvi deo 7. epizode. Sa strpljenjem očekujte i drugi deo ove epizode gde možete videti druge imitacije i da poslušamo šta je sve to još rekla naša Jelena na temu sinhronizacije.